Nemoj sad toko emisije u telefon. Vi se sad malo smete, gledate na neke stvari onako simpatične, zabavno, neko manje, neko više, ali vi ste svesno napravili bebu. Jesu. Jel' tako? Jesu. Pa znači, znao si da to može da se desi. Znači da si bio u ljubavnom zanosu i svesno to uradio. Ja sam, bili smo baš, tad smo bili, ozbiljno ti kažem, tad smo bili u najjačem zanosu koji postoji. Pa šta se onda desilo? Taj zanos je bio samo, pa da kažemo, kratkog sna. A šta je prekinulo taj san? Pomislio si nekad da je osoba sa kojom ti to radiš iskrena i na kraju shvatiš da je to sve bila samo laž. S čije strane? Pa sa... Njene? Njene strane. A što? Pa ne znam, tako mi je nekako sve ovo... Mislio si da ona to radi iz neke koristi? Pa ne, nisam mislio koristi, nema ona koristi. Nema ona, ona nije toliko pametna baš da može da radi. Neke stvari iskoristi. Pa šta je onda laž? Sve laž, moje ogljenje, samo pusta laž. Malo si mi nedorečen. Aneli? Pa nemam šta da kažem, to je njegovo mišljenje i neka... A šta je mogla da bude laž? Pa ne znam, stvarno, ne mogu ja ući u tuđu glavu da razmišljam, tako da on je taj koji treba da odgovara. Ti si bila iskrena do kraja i htjela da budeš u tome? Naravno. Mislim da... To ona sad priča onako kako bi drugi voljeli da čuju, ali... Dobro, to je njegov mišljenje. Ja mislim da sam ja neđe iskren bio, ona misli ona i tako možemo da vrtimo u krug do... Majo, šta ti misliš? Kao neko koji ima iskustva, koji jako dobro poznaje Janjuša o ovoj... Samo malo ljudi da čujem ovo. Pa ja sam već rekla što se tiče Janjuševog postupka prema Aneli da je to meni stvarno katastrofalno. Mislim da je trebao da zauzme... Oprosti što te prekidam, ko je postupka? Još niko napolje, još mi jedna osoba nije rekla nikakav postupak da sam uradio. Ja ne znam da mogu da odgovorim, ja tebi, Janjuše, nisam upadala. A znam, nego ti kažem, još mi niko nije rekao. Pa ne znam ko je rekao, nije. Nije mu niko rekao zato što ljudi napolju neki kao misle da sam ja lažirala svoju trudnoću, pa ja ću svoje papire pokazati ovdje da sam ja stvarno bila na... Zato se to sad govori. Ne, nego mi nisu mi rekao. Ja sam rekao, on ima pravo na svoje mišljenje. Pravo na svoje mišljenje, stojim, ima pravo da govori što želi, tako da ja njemu neću upadati, niti negirati, niti ga nešto sad kritikovati. To je bilo i prošlo i to je sad negdje iza nas. Baš isto tako, ja ću da ti kažem. Ja ti odgovaram ovako najnormalnije, najiskrenije, u meni nema ironije, nema sarkazma, tako da. Majo, završi. Da, naravno, hvala ti, Ogi, ja verujem da nesanica generalno jako loše utiče na ljudsku psihu, samim tim se gubi tolerancija za parlamentarnost slušanju drugih ljudi, ali poenta priče jeste u tome da je Janjuš negde svojim nedelima, neodgovornošću prema njenoj trudnoći doveo do toga da ona kao žena tako odreaguje. Ja sam i u tim trenucima, dobro, na kraju kada smo se posuđale, meni je žao što sam joj rekla neke stvari, jer sam popila i negde sam prebacila, ali gledajući na sam taj čin, kao čin koji sam ja isto proživala sa istim čovekom, ja ne mogu da kažem da je to u redu, niti da podržim u bilo kom trenutku. Pošto niste rodile, djevojke? Ako već, pa zato što se nisi javljao na telefon... Što niste rodile? Zato što se nisi javljao na telefon i rekao da te to ne zanima. Pa dobro, imate pravo da rodite. A mislim, kada se dete pravi, da se to pravi iz ljubavi. Imate pravo da rodite. I da je to negde obaveza, odgovornost, ljubav, nešto za ceo život. Znaš, nije dete igračka. Pa to ti kažem, vi ste sposobne djevojke, imate 25-26 godina, preko što niste rodile i da imate djete. Janjuša, meni se zaista ne svađa sad ovde sa tobom. A ja se ne svađam, ja samo pitam, zašto niste rodile? Pa ne, ovdje me pitao, ja imam pravo da odgovorim svoj stav i svoje mišljenje. Nemoguće... Kao neko ko je prošao nešto slično. Nemoguće da u oba slučaje i prema meni i prema Aneli je završetak i završnica isto. To vam je priča, onako, baš ne pije ništa. Meni zaista ovo, ja razumem, mi nismo za crnim stolom, mi smo u ozbiljnoj emisiji. Ja samo kažem, mogu da odgovorim ognjeni što. Dobro, evo pričamo. Ispod nivoa mi je da se raspravljam sad na ovaj način. Ja sam samo htjela da kažem da mi Aneli tu pravu. Ničim te nisam uvredila. Moj stav i moje mišljenje, da si nisi ponao... A vidi, zašto niste u pravu, morate da znate. Ok, ali ja imam pravo da iznesem svoj stav. Imate, evo ja isto kažem. Znači, da se ponao kao pravi muškarac, da je prihvatio odgovornost, da je negde svojim, kako bih rekao, postupcima i odgovornošću je dao nadu da će to sve biti u redu, onda bi možda situacija bila drugačija. Ne vidim šta je tu smešno, jer
na kraju svega toga... Jel se možda ti uplašiš malo te odgovornosti kad dođe do toga? Ovdje ne bih se baš puno nešto vraćao na to. Ja sam ničeg nisam uplašio. Djevojka je to od prvog dana htjela, tako da... Dobro. Ok, dotaći ćemo se ovoga. Idemo na teško pitanje. Sad će Tijana da dođe. Ne znam, sad će mi...